Poštovani gledalci i ljubitelji basketa, dobili smo šampione trećeg stanice nacionalnog prvenstva Srbije u organizaciji BG 3x3 lige. To je tim Novkola još jedan put. Pretpostavio moj sagovornik Aleksa Milošević da uvek se priča s MVP-em u tom finalu, tako da i mogu preko veze da kažem da pričamo s MVP-om Aleksom Miloševićem Mišketom. Miške, prvo čestitke kao kapiten, druga titula u 3 turnira BG lige. Prvo, kakvi su utisci o turniru? Stvarno neverovatni. Mi uopšte nismo uvek dolazimo da odigramo za titulu, ali danas nam to uopšte nije bilo neki najveći cilj, jer i ni ja ni Stefan nismo trenali par dana. Stefan je bio na moru, odmoru, ja sam imao neke porodične stvari i uopšte nismo bili u nekom treningu. Vratili smo se obojice, istrenirali četvrtak i petak i rekli idemo da odigramo turnir. Došli, pokidali se, izgubili u grupi, malo pali, ali opet stvarno imamo dobru podršku i od Vlade i od Pere i stvarno zguraju i otišli smo, uzeli smo, odigrali smo ove, pobedili sve baskete, osvojili napokon još jednom. Nema šta, stvarno okupili smo najbolju ekipu i po igračima i po imenima basketa, za mlade igrače naravno. Nadam se da će to neko gledati, će nas ceniti i to je to. Nema šta, sve se zahvalim još jednom mojoj ekipi na još jednoj tituli i ništa više. Utisak malo o finalu. Imali ste 7-8 poena, onda umalo niste izgubili, na kraju ste ipak dobili. Da. Standardni mi smo i u prošlom finalu s Partizanom vodili 5-6 razlike, pa onda hoćemo da rešimo neke načine koji nisu naši, ali nema veze, opet kažem, znaš ti sam, ovo je mojoj ekipi druga godina, neki igraju i prve godine basket. Znači, sklapamo se sve neke stvari koje će se u narednih 3-4 turnira rešavati mnogo lakše i brže nego što je ova muka. Opet na kraju pola rezultat 21-18 u finalu je savršen rezultat, rešili smo ga, priveli smo ga kraju, što najbitnije i to je to. Još jedno, pazi, prvi turnir Mladi Kole, koji je najjači čovjek na turniru, njemu prvi za vas, generalno najneiskusniji. Kakvi su utisci za prvi turnir? Znači, Manda nam je povredio nogu, Laki koji je kao sa nama i u reprezentaciji, toliko dugo nismo ga ni vidjeli. Dečko je dobio poziv od nas, istog trenutka je rekao hoće, bit će sa nama do kraja leta, on je sad u našoj ekipi. Plašili smo se njegove odbrane, jer kad smo igrali protiv njega u polufinalu nije se čuvao nikog, nije nas ni rešavao dole toliko mene i to je tak i laža, ali evo vidiš. Ali stvarno je se pokazao savršeno i u odbrani, i u napadu, i u skoku, sve savršeno i to je to jedna slavlja svojom ekipom. Miške MVP si, čestitaj, brate, drž se. Poštovani gledalci, videli ste još jedno Miloševića, emociju koju donosi na teren. Kada trenate sa Voždovcem preko nedelje, možete se okititi i peharom i titulom na turnirima BG 3x3 lige na vikend, a ujedno zatvaramo turnir, sledi svečana dodjela nagrada. Sa vama je bio Marko Mićunović, često s one strane kamere, sada ovde. Ja vam želim sve najbolje, sportski pozdrav, prijatan ostatak dana i pogledajte svečanu ceremoniju nagrada i sutrašnji seniorski turnir BG 3x3 lige. Doviđenja!